napraviti više cool fotografije za moje pratioce. O, kako super! Ćao, brat, kako si? Obožavam da stavljam maskice za oči svako jutro. Hej, Amber, nemam dovoljno mesta, pomeri se. Ja sam ovdje zvezda. Ma šta kažeš, to se ti pomeri. Prestani, rekla sam. Neću. O ne, ti si srušila kuću. Okej, ja ću imati novu i bit će bolja od tvoje. Sad ću slikati moju brac. Aha, a sad ću izabrati najbolju sliku. Da vidimo. O ne, sve loše. Znam da je kriv enterijer kuće. Moram hitno to da popravim. Dakle, počinjem. Unutra ću podeliti sve na 3 sobe. Napravit ću cool fotozone. Da, kako lepo. A ovdje će biti kutija od lutke, brac. I rasporedit ću sve najlepše aksesuare. Odlično, a tu ću staviti aparat sa igračkama. Rasporedit ću više igračaka i dodat ću malo svetla. O, to je prelepo. Sada moj brat može svude da se slika i dobije najbolje slike. O da, moja lutka je prezadovoljna. Hajde ja tebe da slikam. Da vidimo. O, to je druga stvar. Baš mi se sviđa. Naši TikTok fanovi će da vrište od oduševljenja. Hej, šta ti ovdje radiš? Odlučila sam malo da se igram s aparatom, tako je cool. Sad ću uhvatiti iPhone. Hajde, hajde, hajde. Uspela sam. Sada moja lutka ima novi iPhone. Da vidimo što je unutra. O ne, ovo je bila šala. To je bilo zabavno. Dobro, ne brini. A ja ću nastaviti da sređujem svoju sobu. Stavit ću tepih i dodat ću svuda fotelje i biljke. A tu će biti sto. Da, odlično je spalo. Moja braci je sigurno zadovoljna svojom novom sobom. Pogledajte kako uživa. Odmaraj se, draga. Oho, to je stvarno super. Dobro, ja isto imam ideju. Amber! Amber! Jo, htjela sam da pokažem svoju sobu. Imat ću sobu pravog YouTubera. Okačit ću poster YouTube-a. Tu ću staviti fotelju, kauč i sto za snimanje klipova. A tu ću okačiti sve zlatne dugmadi moje Barbie. Dodat ću svetlo i staviti još nekoliko softboxova. Odlično! Hajde da uključimo svetlo. Treba jače. Još jače. Jao, kako je svetlo. Trebaju mi naočare. Ovako je bolje. Oho. To je bilo jako. Moje oči. Sve su crvene. Užas. Isključit ću svetlo. Tako bolje. Nastavit ću. Tu ću napraviti slatku fotozonu za snimanje izazova. Treba mi lepa pozadina, stolice i sto. Na stolu ću rasporediti čokoladice. Tu ću snimati veliku, srednju i malu hranu i izazov. Dakle, devojke, jeste spremne? Onda hajde da počnemo. Probajte čokoladu, a ja vas snimam. Odlično! Da, to će biti jako smešno. Tako su cool da i ja želim da ih snimim. Devojke treba da pojedu čokoladu različitih veličina, a mi ćemo gledati kako će uraditi to. Ovo će biti jako zanimljivo. Ostanite sa nama. Da, ovaj video će sigurno skupiti 1.000.000 pregleda. Nije loše, ali ja znam šta može skupiti 1.000.000 pregleda. Kratki TikTok klipovi gde pleše moj brat. Hajde, kreni. Lajkovi već dolaze. To je baš zabavno. Moja brat i ja obožavamo da plešemo, a zajedno nam je tako zabavno. Hajde, ponavljajte za nama i obavezno nas zapratite. Da, mi imamo pravi TikTok dom. Cool. Ostalo je samo da okačim logotip. Gotovo. A ja imam YouTube dom. Dakle, napravili smo prvi sprat i to je bilo super.
Ali čeka nas još mnogo posla, a bit će još zabavnije. A šta da uradim na drugom spratu? Čak ni ne znam. Smislila sam. Hajde da malo smanjim drugi sprat. Gotovo. A sada mogu staviti ovdje prolaz i stepenice. Da, tako bolje. A dole ću napraviti kuhinju. Moja Barbie mora negdje da doručkuje. Rasporedit ću hranu i stavit ću tepih. Da, sada moja Barbie može čak i da snima kulinarski izazove. Ona baš dobro kuva. Prijetno, dušo. I ja sam ogladnela dok sam sve ovo pravila. Gledajte šta još imam. Ovo je tepih u obliku mete, a rasporedit ću namještaj i dodat ću što više detalja. Ovdje moja lutka može da se odmara. Gledajte, već je zaspala. Kako divno. Znate, i ja sam se umorila. Šta je to bilo? Amber? Ups. Pa izvini, samo sam sekla drugi sprat. Na prvom ću napraviti dnevnu sobu. Dodat ću dekor na zidove. Stavit ću namještaj. Tu će biti što više biljaka i treba mi ring svetlo. Da, odlično. Tu ću napraviti kuhinju. Taman imam odgovarajući kuhinski namještaj. Tako je. Moj brat može ovdje i da jede i da se odmara. A ja ću je snimati. Prijatno, draga. Uživaj. Kako cool. Naši mukbang video snimke skupljaju 1 milion pregleda. Ti si tako popularna. Kakvo mi je to obaveštenje stiglo? Wow! Modna revija je prošla. Da li je to novi trend? Moja Barbie nikad ne zaostaje za trendom. Pogledaj. Odmah ću te obući. A sad čekaj, naći ću nešto odgovarajuće. Ovdje nema te haljine. Što da radimo? Oho, ali uspela sam da lepo ukrasim garderobu. Ok, nastavit ću. Tu će biti ogledalo, a ovdje polica sa cipelama. A šta se krije iza haljina? Da vidimo. Wow, pa to je cool igra za biranje odeće za lutku bez isprobavanja. Sad ćemo probati. Aha, prislonit ću svu potrebnu odeću i izabrati šta ti odgovara. Ovako? Da, našla sam savršenu kombinaciju. Brže probaj. Tako ti dobro stoji. Hajde da napravimo nove slike. Super, ti si prava lepotica. Tišina, a mi snimamo podcast. A Barbie snima podcast sa Kenom. Ispada zabavno. Šta je bilo, Barbie? Jesi se umorila? Jadna, to nije u redu. Hajde brzo da joj napravimo spavaću sobu. Sad čekaj malo. Stavit ću krevet, namještaj i nekoliko stikera na zidove. Sada moja Barbie može da se odmara. Odspavaj malo. Laku noć, draga. Kako ti se sviđa, Amber? To je mnogo dobro. A šta ja da smislim? Znam. Moram hitno da nađem policu. Ups, izvini, Leslie. Nisam namerno. Evo i police, da. Ona savršeno odgovara. Stavit ću to ovdje, okačit ću odeću i rasporediti sve aksesuare. Moja brat je prava lepotica. Ima toliko mnogo cool odeće. Tako je. Nedostaje samo ogledala. Da, evo ga. I još par detalja. Super, sada moja brat može ovdje da se sređuje. Šta je bilo, brat? Misliš da ova odeća već nije moderna? Slažem se s tobom. Hajde da snimimo TikTok sa preoblačenjem. Ovo će sigurno skupiti gomilu pregleda. Da, uspelo je. Sad si tako lepa. Ok, izbacit ću video i nastavit ću sa renoviranjem. Vreme da ti napravim mjesto za spavanje. Tu će biti krevet. Pored njega noćna stolica.
Tu ću okačiti plakate i to je to. Sada brat može da se odmara na krevetu. Pala mi na pamet ekstra ideja. Što ne bih dodala nekoliko oblaka u sobu? Tako će biti mnogo lepše. O, da! Ispalo je tako lepo. Svaka nam čast! Naše kuće su tako šarene i lepe. Odmah se vidi da u njima žive prave zvezde. Ha. Treba smisliti neku zanimljivu ideju za novi video, ali sve je tako dosadno. Što izabrati? Znam! Amber, imam ideju! Hajde da napravimo još jednu malu kućicu pored. Tamo će biti naš klub. Okačit ću zavesu ovde. A zatim ću staviti barski sto, stolice i što više lepih plesačica. Aha, odlično! Sada moja Barbie može ovdje da provodi sastanke sa Kenom i puno da pleše. O da, tako nešto sigurno niko nije radio. Leslie, to je baš cool ideja. Tvoj klub izgleda super. Hoću i ja da napravim tako nešto. Dakle, treba mi kućica za žurke. Kućica je već tu, a sad je treba srediti. Pogledajte kakav sladak skelet. Staće iza DJ-ske opreme. Aha, a tu ću staviti fotelju, baš je mekana. Obavezno treba disko kugla i puno postera. I naravno, nijedna žurka ne može proći bez ukusne pice. Treba je baš mnogo. Gotovo. Ostalo je samo pozvati što više prijatelja. Baš mi se sviđa ova žurka. Sada i ja mogu da se odmorim. Baš ukusno. Ljudi, baš je lepo posmatrati vas. Tako se dobro provodite. Hajde sada svi da plešemo. O, da. A moj brat ima najbolje prijatelje. A zajedno možemo snimiti puno zanimljivih klipova. Postaćemo poznati i popularni. Dakle, završili smo naše kućice. Hajde da ih pogledamo još jednom. Dakle, sad ću srediti moju kuću. Za početak stavit ću ovdje ormat s haljinama. Super! Moje lutki se dopada, to je najvažnije. A tu će biti polica sa cipelama i torbicama. Aha! Sad ću sve lijepo poređati. Tu neka bude ogledalo. Moja lutka je potpuno oduševljena. Sad imaš svoj garderober. Da, to je sve za tebe, draga moja. Imam još nešto. Tu ću staviti roze vreću za sedenje. Sad možeš da se odmoriš. A još ću dodati živo drveće. Staviti kišobrane. Ovaj mi je najslađi. Okej, i to, zar nije spalo super? Tu tolika grmljavina. O ne, sve je palo. Je li to počeo zemljotres? Ne, to ja pravim teretanu za svoju lutku. Ovdje će stajati tegovi, a tu ću okačiti ogledala. Da, moja teretana je baš brutalna. Moj Ken obožava da se bavi sportom. On je mnogo jak. Tu ću staviti šipke i traku za trčanje. I ne zaboravljamo da moj Ken ima puno nagrada. Tu ću okačiti diplome, a ovdje će stajati pekari i medalje. Da, moj Ken je najjači. On i ja treniramo zajedno. Šta? Ne vidi se da treniraš. Na drugom spratu stavit ću kuhinju. Da, to je jako potrebno. Moja lutka obožava da kuva. Stavit ću sav nameštaj. Aha, odlično. I pored
Poređat ću detalje. Lepota, tu će biti kauč. A ovdje balkon sa cvećem. Da bi moja lutka mogla da doručkuje na svežem vazduhu. Tu ću okačiti zavese. A ovdje ću staviti sto, stolicu i stolnjak. Odlično, sada moja lutka može da sedne i da pojede nešto. A već sam ti skuvala kafu i napravila tost. Uživaj, draga, to je sve za tebe. O, golubovi su doleteli, to je tako slatko. Nate, što radiš? Kija! Ha! Moj Ken trenira kung fu. Na drugom spratu će biti pravi restoran. Stavit ću ovdje sto i fritezu, ovdje roštilj i šta još? O, tačno! Stavit ću tepih. A još mi treba kauč, sto i stolice za goste. Odlično, vrijeme je da probam ljutu crvenu papričicu. Kako je ljuto! Super! A sad ću lijepo ukrasiti sobu. Šta još da dodam? Tačno, kineski zmaj. Poslužit će kao odličan ukras. Cool! Neka bude ovdje. Okačit ću kineske lampe. I servirati sto. Odlično. Sada moj Ken može da jede. O, druže! Izgleda da ne podnosiš ljuto. O, ne! Izvini, nisam namerno. Šta? A, zapalili ste moje haljine? Moram sve brzo da ugasim. Kakav stres. Nate, ti si za sve kriv. Baš si bezobrazan. Ups, žao mi je. A na trećem spratu bit će spavača soba. Stavit ću ovdje krevet i tepih. Odlično. Poređat ću mekane jastuke. A tu ću staviti kućne papuče. I obavezno treba skočić. Tu će se moja lutka šminkati. Poređat ću svu kozmetiku. Da. Sada moja lutka ima svoju spavaću sobu. O, tako je slatka. Konačno mogu malo da se odmorim i da popijem koktel. Ideja! Imam tobogan. Stavit ću ga kod ovog prozora na trećem spratu. Moja lutka će moći odmah sa trećeg sprata da sklizne u bazen. Odlično! I treba mi sto. Poređat ću na njemu sve za koktele. Sada moja Barbie može da pozove svoje prijatelje i nek se zajedno zabavljaju u bazenu. Šta može biti bolje od žurke pored bazena? O, kako je to sjajno! Zabavljajte se, devojke! To su gluposti. Gledajte šta ću ja imati. Ovo je krevet auto. Stavit ću tepih, tegove i patike. Tu će stajati sto sa pićima i vreća. A još sam pronašao postere za motivaciju. Okačit ću ih na zidove. A tu će biti aparat sa kolom. Obožavam kolu. Tako je ukusna. Wow! Da, i obavezno treba tobogan. To je bilo teško, ali uspeo sam. Ken, hajde da isprobamo tvoju novu sobu u akciji. Tu možeš da pumpaš svoje ruke. Posle se ohladi kolom iz aparata. A tu legni da se odmoriš. Zar to nije sjajno? A ako se otvori prozor, onda se spavaća soba transformiše u auto. I možeš da se voziš. Da, to je genijalno. Moj Ken ima najbolji i najbrži auto na svijetu. Tu ću staviti centar za upravljanje. Jel radi? Da, uhvatio sam signal.
Ovdje će biti 2 platforme za sletanje helikoptera. A tu ću staviti ovaj put. Treba ga još osvetliti. A sad ga produžavam do Barbine kuće. Što? Nisam ovo tražila. Šta je to Nate smislio? O, avion sleće. Sad će Ken da mu pomogne. Sledite njegova uputstva. Wow, uspelo je. Krokodilo Bombardiro je uspeo da sleti. Odlično si odradio, Ken. Svaka čast. Ti si najbolji. Ha? Pa šta sad? Ništa posebno. Nate, ja ću uzeti jedan helikopter, jel može? Stavit ću ga na krov moje kuće. A sad ću ga ofarbati u roze. Tako je bolje. Hajde da ga pokrenemo. Nešto nije u redu. Oh. Tako ti treba. Ideja? A šta ako ga ukrasim disko kuglama? Tako je bolje. A ovdje će biti DJ oprema. Cool. Tu ću staviti bar sa koktelima. Da, ovo će biti prava žurka. Gledajte, to je žurka na krovu. Zamislite, šta može biti bolje? Hajde svi da plešemo. Jupi! Gluposti. A? Što? O, Kenny, ti si ovdje? Hoćeš da se zabavljaš sa nama? Dobro. O, Nate, tvom Kenu se dopala moja Barbie. Kako slatko. Zajedno su otišli da se provozaju. Nate, hajde i mi da se družimo. Hajde. Napravili smo tako lepe kuće. Da, potpuno se slažem. Tako su različite, ali obe su tako lepe. Aha. I meni se jako sviđa svaka od naših kuća. Svaka nam čast. Da, mi smo pravi majstori. A koja kuća se vama najviše sviđa, napišite u komentarima. I ako nas zanima vaše mišljenje. Odakle da počnem? O, tačno! Da vidimo šta ima zanimljivog u smeću. Nemate pojma koliko dobrih stvari ljudi bacaju svaki dan. O, ovaj štapić će mi trebati. Stavit ću žvaku na njega. A sad ću ga zalepiti na pod. Da, to će biti baš dobro. Pogledajte. O, ali nešto nedostaje. O, ideja. Uzet ću slamke i odseći ću višak. A sada ih treba spojiti među sobom. Koristit ću sve što imam. I stavit ću slamke na zid. O da, u prvoj sobi je već i zid i pod. Tiffany, a šta je kod tebe, a? Evo, kod mene će sigurno biti bolje. Moram pozvati svog pomoćnika, robota psa. O, evo ga. Ćao, druže. Hajde, dodaj malo šljokica mojoj kući. Wow, odličan posao. Dobar dečko. Bravo. Ali još moram napraviti tepih od ove tkanine. Hajde, uključi laserski vid. Da, svaka čast. Savršeno. Hvala. Stavit ću tepih na pod. Jess, jel mi zavidiš? Što bih? Ja imam bolju ideju. Uzet ću kineske štapiće i štapiće od sladoleda. Zatim ću izvaditi lepak i zalepiti štapiće među sobom. Još malo i napravila sam ovakvu kocku. Stavit ću je u kuću. A sad mi treba malo tkanine. Uzet ću je iz majice. Da. Super. I treba mi još sunđer. Spojit ću 2 sunđera i pokriti ih tkaninom. Pogledajte, napravila sam dušek i stavit ću jastuk. Super! O, i još jedna ideja.
Iseći ću pakovanje od Skittles. O, da, to izgleda baš lepo. Krevet je ispao mnogo dobar. Tiffany, a šta si ti smislila? Ej, šta to radiš? Prestani da se smeješ. Sečem, ligavac, ništa mi ne ide. Dobro, ostavit ću to. Treba mi blaster za smanjivanje. O, evo ga. Uključit ću režim smanjivanja. A sad ću ga isprobati. O, da, savršeno. To je najlepši krevet za moju barbiku. Stavit ću ga u sobu. Tako je. A dodat ću još fotelju. Eto, šta ćeš sada reći, Jess? To nije loše. A ja sam napravila fotelju od stare flaše. I još sam i sto napravila. A sad ću uzeti stare kutije od šibica. Spojit ću ih zajedno i eto, pogledajte. Ali nešto sam zaboravila. Tačno! U magazinu imam lepe slike. Sad ću ih iseći. Tako je. I okačiti u sobu. Ovdje. O da, baš lepo. Sviđa mi se. Zapalit ću selfie. O da, odlično. Ispala je prelepa slika. Okačit ću u sobu moje barbike. To je to. Prvi sprat je spreman. Sada hajde da napravimo drugi sprat. Wow, vaše sobe su tako različite, ali tako lepe. Šta je smislila Tiffany? To je genijalno. Moram hitno u prodavnicu. Ćao. Dobrodošli u našu prodavnicu Tehnopark. Šta vam treba? Dođi bliže. Gledaj ovdje. Da, stolice, kuhinja, slavine i ormarići. Mogu vam ponuditi tehniku. A kod vas je furnitura? Jo, niko me ne razume. Trebaju mi mali modeli. Možete li mi prodati to? Nigde to nisam video. Šta je ovo? Koliko para? Jao, nevjerovatno. Čekajte, znam kako da vam pomognem. Uzmite kuhinski set za lutke. O da, to mi treba. Sada moja barbika ima kuhinju. Ostalo je samo sve staviti. Aha, kuhinja je na mjestu, stavit ću sto i stolice. Moja barbika će svaki dan doručkovati ovdje, a još ručati i večerati. Jo, Tiffany ima baš lepu kuhinju, a šta ja da radim? Pogledat ću u smeću. O, žvaka, super. Mogu napraviti suđi od toga. Napravit ću tiganj, tanjir, stolicu i frižider. Ekstra. A vreme je da stavim kuhinju. Tu će biti frižider, sto i stolice. Dodat ću suđe. Pogledajte, sve to sam sama napravila. A šta još da dodam? Potražit ću u smeću. O, papir. Cool. Treba mi flomaster. Super. Nacrtat ću pruge na papiru. Horizontalno i vertikalno. I spašće mreža. A sad ću obojiti kockice šarenim flomasterima. Imam nekoliko takvih papirića. A zalepit ću to na treći sprat. O, baš lepe tapete su ispale. A sad ću iseći WC šolju od papira. I nju ću napraviti sama, da. Eto, stavit ću u kupatilo. A zatim mi treba kada i tepih. Svaka mi čast. Evo, kako jeftino kupatilo imaš. A moje će biti bolje. Našla sam set zlatnih Lego kocka. A sad ću napraviti kraljevsko kupatilo. Eto, pogledajte kako lepo sjaji. Stavit ću kupatilo, WC šolju i slavinu. Moja barbika će biti srećna. Wow, devojke, vaše kuće su potpuno spremne. Hajde da vidimo jeftinu kuću Jess. Super! A sada skupa kuća Tiffany. Divno. Svaka vam čast, devojke. Ćao, Tiffany. Odlučio sam da ti poklonim auto za tvoju lutku. O, Sam, hvala. To je predobar poklon. Najbolji si. Ju, šta je to? Fuj.
Jess, sam sam napravio taj auto. Hajde da se provozamo. Deni auto je super, a njihov je baš bez veze. Jeftine i skupa kuće su spremne. Hajde da se igramo.